Ok ljudi, veliki pozdrav za Nidžu, samo da vam kažemo koliko vi želite dobijete pozdrav ili shoutout za vaš kanal, sve što trebate uraditi jeste komentarište ovaj klip, možete ga lajkovati, ostaviti subscribe i kliknuti ono zvonce kako bi imali veće šanse, ali najbitnije da komentarišete. Inače da vam kažem, tekstura koju koristim u klipu jeste moja tekstura za 10.000 subscribera, možete je skinuti dole, prva u opisu videa vam je. I eto, tekstura je odlična i napravio sam još neke male promjene od ovog klipa, tako da eto, nam se ćemo se svidjeti i uživajte u klipu. Koliko si rekao da si? Aha. Evo nas u sljedećoj, moramo svaki put da počnemo. Da. A koliko si rekao? 250-100 ja mislim. Da, 250-100, ajde nema veze, slušaj, ti kupi aplave, uzmi 6, ne treba nam više. Znači skupi 6 aplava... Mene sad plaši da me ne napadne igrač. Pa neće bre, nema ovdje nikog. Samo... Nije marmora još uvijek. Samo skupi jedno 6 aplava ako imaš već tu šumu. I to je to, onda ćemo lako. Mhm. Pošto čisto da imamo nešto malo, ja sam čujem lavu ovdje što je dobro. Mogu bi Diamond, mislim naći ću Diamond sigurno, ima... Nije lako naći 6 teplova. Pa znam, ovdje je pogotovo teško zato što je apple rate mali, ali... Šta da se radi? E, čujem lavu, biće da... ima da bude Diamond, pa što sam ti rekao. E, Diamond! Prokleti zečić! Znaš ti Diamond, da, znači? Da. Prokleti zec mi trči. Ja čujem korak, ja se tripujem, ja se okrećem, mislim trči igrač, ka meni ono zec trči. Ja, našao sam 8 vein diamanta. Pa dobro je čuti, dobro je da nije čovjek. Dosta bolje situacije. Dobro nam ide čuti, samo lako ćemo enchantiti. Da, baš je smeć. Može. Možda je vidio nekoga. Jebote, možda je vidio tebe šta mu pišeš. Ne vez. Joj. Kad počinje? Čuti, ne piši, veruj mi. Što, već? Gadno će biti. Je, počeo. Napisao sam je počeo spojeno. Nice. Dobro mi radi. Ju. Čuo sam skeletončića. A vratno sam ga ispod zemlje čuo. Dobro je da smo našli diamonde, ali... Nećemo. Imam par jabuka. Tamo se čuje još slave, tako da će biti. Inače imam neke, skoro sam i kupio neke SteelSeries slušalice, brate. Što se tiče ovo kao za slušanje, bukvalno su OP, brate, ne znam. Šta, slušalice? Da, brate, mogu sve da čujem. Bukvalno kao da imam, ne znam šta na ušima i ono da mogu da čujem konstantno. Kao ono što doktori koriste da ti slušaju. Ja, opet ovaj zec. Samo čujem, znači korak je, ja se okrenem, ono zec trči. To ka meni trči onako, agresivno. Nije da beži od mene, nego ka meni trči. Ne plaši se, mali. Koliko imam hrane? 6 komada. Ne znam da će bude dovoljno, mislim da neće. Pa u suštini neće, ali neće ti ništa ni baš toliko faliti. Ja sam napravio full iron čisto da budem zaštićen, što bi se reklo. Sad ćemo vidjeti. Sad kažem ti, ne moraš uopšte da prilaziš meni, ali koredu sam 0-0, a svi su na borderu, ono, većina su tamo sponovani. Vjerovatno, okay. Tako da nije nikako problem. Samo posle se nađem u jednom trenutku i to je to. A mene sad zanima samo jabuke da nađem. Čim nađem jabuke, bit će opušteno. Da, a jel imaš ovog šumu? Da, imam. Iskopao sam gomilove ovuka već. Samo treba čekam da drop. Evo, znači ići ćemo tako da ja idem na mine. Imam 4 jabuke. Pa dobro, aj ako možeš još jednu, dve i ne treba više onda ide u cave, nemam pojma. Možda rizikujemo mnogo, možda i ne da, ne znam šta ti kažem. U stvari radi kako ti je drago, što bi se rekao. Naći ću ja još malo jabuka. Pa, mislim bolje. Mora da snimim. 6 bi nam po meni bio neki minimum. Bolje nego na kraju da tražimo. Pa da. Mislim, bilo bi nama lepše da sam prvo full iron, zato što možda me napadne neko. A valjda neće, evih, šta da kažem. Zašto bi neko rizikovao me napadne da gubih healthe? Pa iskreno da, ali oni ne razmišljaju u tom pravcu, razmišljaju da ubiju Ducky MC, razumiješ. Ma neće. Ma ne, veruj mi, to si... Neće oni mene. Pa znam ja baš prošle sezone, kad su ovaj Dex i Nikola, oni naletali na nas, valjda su htjeli da nas backstaba i su mislili da nemamo ništa. I mi smo bili full diamond i 3 piece-a. I oni praktično ništa nisu mogli, razumeš? I onda su krenuli da beža, ali ono, morali smo da ih ubijemo. Tako da ono, bilo mi je draže, mislim da sam dropao Bruno Mate-a, bilo bi bolje za sezonu, ali bilo mi opet draže što sam Dea na dropu Bruno Mate-a, razumeš? Tako da, doći ti na isto. Ali dobro, vidjet ćemo, bit će to. 26 ovih sadnica.
Ej, sad bacu. možda poneseš malo keju pa ako zagusti da sadim. Hoću da ih skupljam. Skupljat ću ih zapravo. E, samo nešto da kažem, kada se klikne onako F5 u cave-u i kada se pojavi onako cijel cave, tipa kao da imate X-ray da znate, to je samo lag u Minecraftu, ko gleda eventualno da zna, da ne bude posle kao... Rejuješ. Ovo mi ne treba, ne treba, ne treba. Pa. Hoće li neke jabučice, please? Čekaj, jel mora craftujem? Od mene je baš dosta mogo ovo. Biće gusto. Novu sikiricu. Ajde, ajde polako. Hoće neko biti ih naučiti? A ne mogu... Znaš koliko loša situacija, nisi svestan. Pazi ovo. Stoje i skeleton u vodi, a on, ja njemu ne mogu nikako da priđem, znači on mene može da drain. Na kojim si koordinatama? 160, 330. Ali opušteno, nismo daleko. Veruj mi. Mhm. Vidim diamante, vidim diamante, da vidim. Nice. Opušteno, to bilo sam. Odlično. Jo, puče mi pikaks. Ajde opet, 160. Znači ono, ti nemoj da budeš u mom cave-u, nego budi negde blizu. 160 i 330. A vidim ovdje uništeno lišće, to si ti bio sigurno. Verovatno. Šta? Ne bih rekao da sam, nisim da ni jedno drvo, da da, jesam, tu sam onda bio. Ovdje je ravin. Je, okej, okay, idi u taj ravin, slobodno. Mislim, nije baš slobodno, ime dole mobova i proti veliko. Znači neku alternativnu, već je nema ovdje na sve. Znaš kakav je bio intense fight sa mobovima, brat. Evo da mi, mislim da je dva vein diamond, ali da. Ti si verovatno sad tipa ispod mene. Pa verovatno, ali ono. Šta? Gde ode? Ko zna, možda vam puče net. Možda. Al to je za nas plus. A ne, ne, nije to, verovatno ga je video. Pa mu je pobegao. Zato je onda i pitao, evo može da je pitao. Da, da, verovatno. Ništa, idemo YOLO. Jel imaš ti drveta, imaš? Aha. Ja ću morati da se vratim po moje crafting table-ove, pošto sam mnogo pametan. O! A ne, ja zapravo, ne znam šta će crafting. Ja, zapravo neću odmah da kopam, daj mi ovo. Au, koliko mrzim, na 1.8 verziji onako ne može se uzme double hit combo na... Ove, kako se zove, na mobove. I onda navikao sam ono kad tučem ovog... Aha. Creepera da mi onako i malo fail da mi eksplodira, pošto nisam baš bio navik, ali dobro, ne vas. E, pazi ovako, pošto nam treba 5 za enchanting, da kraftujem ja kapicu onda, ili boots. Ajde, ne mogu da ohvatim ovo. Pa koliko imaš dijamanata? 10. 5 nam treba za enchanting table i pickaxe. Ne znam, nemoj praviš ništa, nemoj praviš ništa dijamanata. Da, ništa. Ajde, čekaj. Možemo da čekamo za chestplate, ali ono, većina će imati chestplate, tako da... Ne, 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 samo čekaj, nemoj ništa praviš. Slušaj, ali pazi, ako budemo imali za leggings, kraftuj leggings, mislim, znam da ne štite mnogo, ali svi će kraftovati chestplate, samo zato. Jeste, jeste, znam to, nego kažem ti, nema potrebe još, možda napraviš da, da, za da, par epizoda. Si. Da vidimo šta nam se najviše isplati. Da nam poslije ne ostane tipa 3 dijamante i da imamo kapicu, bolje smo napravili tipa 2 puta čizmice, jel tako? Da, da, da. Bolje tako da gledamo. Ja već imam onako, okej okay broj golda, tako da. 22, ona nije loša. Može to i bolje. Ja moram malo življe da igram, mnogo sam spor. A dobro, treba se naviknem. Da, pa najbitnije je za mine konkretno da budeš brz, zato da bi mogao više da istražiš i onda ćeš više i naći u suštini. A čini mi se da nema sad, mislim barem ovdje kod mene, nema toliko mobova kao u prošloj sezoni. Pošto, mislim, ti si, mineshaft, to mi reci, lutko. Opa. Brate, odlična mi ideja da ti kažem. Prva epizoda je bila očajna, ali ovo već... Ova druga već se vraćamo u igru. Već, a ne, mali. Ne da se vraćamo, nego jači nego ikad smo u igru. Samo mi treba ovaj iron, 34 iron imam, ne treba mi. Pa, treba ti da... Jo, buraz. Pa meni će paukovi onaj otrovnjaci doći. Evo, kaže Gagi, za tebe sam. Možda će već da bude fight, ko zna. Ne vjerujem, pa neće Gagi smeti mi. Ne, nego da ne napadne ovaj ovoga, obrnut. To se može desiti.
Okej. Ja ću da krenem. Kad si rekao okej, mislio sam da si rekao fajter, rekao daj da gledam šta je sad. Jesi rekao tako intenska, okej. Ne, teo sam, okej, sam rekao zašto sam približio malo mikrofonu. Bukvalno pričao sam onako tiho od početka, rekao ajde malo da življe pričam. Okej. Ja čujem pauku. Krenuo sam da staircase-ujem ka dole. U visini sam već 20, tipa 8. Ajde, nadam se da ću sada da sletim dovoljno do dole. Sletim. Sletim. Dobro. Da bi čuo lavu. Zapravo, istrošio mi se pickaxe, tako da mora ovdje da... Jo, opet sam jedan... Napravim sobicu. Aha, opet sam jedan crafting ostavio slučajno. A trebam da ih čuo. Ja čuo lavu, nice. Evo, puk, kramp. Čekaj, treba mi 10 stringa za obojicu, tako? Šta? 10 stringa mi treba za obojicu bow i roll, 5, da, 10. Ja imam jedan string, ako ti nešto znači. E, pa dobro, pošto tamo, aj pokupit ću, nema veze, just in case, ali ono. E, zapravo nemam, zaboravio sam da nemam dovoljno sugar cane-a. Bolje da sam ga još uzeo. Koliko imaš? Imam ja 10. Ne, imam tačno za 5 knjiga, okej. Za 5 knjiga? Da, 5 knjiga. Jebote. Znači imam... Na već sam craftovao 5 knjiga, imao sam tačno 15 sugar cane-a i ovaj kako se zove i 5 knjiga, tako da odlično. Ok, onda ćeš ti najvjerovatnije craftovati enchanting, pošto pretpostavljam ćeš naći da imode bar malo, pa... Aha. Mislim, naći ćeš sigurno, samo je pitanje vremena. I ovdje idem ka lavi, čisto. Inače, kad sam snimao prethodnih par sezona, valjda ne znaju ljudi, milion, brate, komentara, mislim ne baš milion, ali ono, dobijem dosta komentara, ti strip miner, zašto te David ne izbaci, ali ono, kopam ka zvucima, brate, to mi je nešto kad mi neko kaže. Pa, možda si smanjio, tipa da oni ne mogu da čuju, pa onda misle. Pa da, sad sam namjerno povećao na 100%, da ne bude posle. Cijele mile. Ovo ću bacim u smeće. U, ugalj. Nema potrebe. Okej. Šta kaže, ajde onda 0-0. Ovi oće već da se fajti. Upa, to je galtno. Čekaj, ovo mi je smeće. Da bacim onda ovaj rabbit, neću bacim ovo od... Ne, nek stoji, nek stoji. Mushroom ću da bacim, feather ću da čuvam. Da, treba da ispečem hranu. Ej, inoče, ja sam ovako... Dosta dobar sa bowom, da znaš, tako da... Ova dva će da budu za hranu, samo da uzem malo uglja. Čuje ovdje nešto sa ovom. Tako. I tako, okej. Samo se nadam da me neko neće jumpati, to bih... Ja se polako opremam. Ekstra. Jesi full iron ili kako? Pa, mislim pečem da budem full iron. Okej, nice. Evo vidiš, rekao si F3A sme da se koristi, jel tako? Pa sme, ali kažem ti ništa neće ti pomogne. O dobro, sad mi je registrovalo malo, dobro. To je tu, kako mi je... Sloppy mouse movement, ne mogu da ubadem kuću blok, ah! To se dešava. Mislim se navikao, znači dešava ako mi je čudno, sve mašim kad craftujem, ono, hoću da uzmem... Ovaj, kamen uzmem slučajno hranu odavde, omašim. Ne znam šta hoću da kliknem. Jebi ga. Mnogo je čudno. Ma dobro, navići ćeš se polako. To nam nije problem, samo kad bi još malo diamonda proradilo, bilo bi... Mislim, imamo već dovoljno, ono, što se mene tiče. Ovako. Negdje i vodu, ali nisam tačno siguran, ne mogu da je detektujem. Evo je vamo. Trebala bi... Bati, jel zalagao server? Da, da. Evo ga. Odlagao je brzo. Tijeli ova voda... Onako imam, gledam, pošto kad snimam sa Shadowplayom, pokazujem i moj facecam, bukvalno. I onda gledam, samo se okrenem onako u trenutku na sebe i pošto malko kasni facecam, onako, pola sekunde. Evo, to je manje i onda vidim onako moju tryhard facu kada tražim ovaj... Kad tražim vodu i ostalo. To je to, imam znači dve kafe. Samo da ih stavim posebno, da ne bi slučajno mi bio pun inventar. Najgore kad ti pun inventar imaš kafe i onda pokupiš i izbaciti. Da. I počneš da skupiš lavu i onda ti izbaci i baciti kafu lavu. Učuo sam lavo vam otprilike. Ne, ništa. Ali baš slabo. Znači samo da izbjegavamo... Nemam još uvijek Zenville, tako da morat ću još malo irona, ali ono... Samo da izbjegavamo neke redove. E da, treba će neki za enchantovanje mačeva. Pokušat ću da napravim diamond mač pa da na njega dodajem ovaj sharpness levele. Da, stavimo sharp 3 diamond. Možda kad ubiješ čoveka dobiješ 10 levela to. Mesičao me Boksan, imaš dias da mu napišem ili... Šta? O,
imam jedan mali problem, možda se udavim. U stvari neću, imam moje pro tips and tricks. Znači bi sam... Uzmeš kofu samo i spamaš. Da, to sam i uradio. Ne možda se udaviš. Zato što, znaš kako bolesno, ona drška od... u mineshaftu me udarila u glavu i iznad njega voda i onda me davi. Ono, nema smisla. Čekaj, čekaj, čuo sam ovdje negdje lavo. Ovdje negdje. Aha. Čujem ja. Dobro, lepo što imamo mineshaft u suštini, ali... Ovamo? Da imamo rodi bow, ali vidjet ćemo već. Ova veštica, buras. To ti je najgora stvar. Blokovao sam, blokovao sam. Mali pauci ne mogu te otruju, ali... Ne mogu te otruju mali. Ne mogu, ne mogu. Ovo je ekstra. To je baš mislim, dobro. Skidaju opet healthe ovako te udare, ali neće te otruju. Čekaj, čuti. Kako znam da li ispod mene ili iznad mene lava? E, pa jebi ga, to ne znaš. Al' koji si level? 19. Ispod. Najverovatnije. Mislim, ne bi ni probao iznad, jel neće ništa naći iznad. Ono. Možda neki nastao cave-a, možda nešto. E, či možda i jeste. Šta, nastao cave-a ili ispod? Ne. Nema ničega ispod. A onda je vjerovatno iznad. Viš sad ja, na primjer, ovdje čujem nešto bruji. Kad ono... Ništa, idem po 11 visini. Pa, jel čuješ nešto? Pa čujem lavu, baš glasno, ali... Pa tu je, naći ćeš se sad. Samo po... malo se koncentriši da vidiš da li ti je na levom ili na desnom. A iznad je 100%. Pa nemam pojma, ako je baš bruji ono da, vodački. Da, evo sad sam iskopao iznad. Čekam da pokupim ovaj spawner kad već ne radi damage. To su free leveli. O, evo je lava. Nice. Ajde, diamondi, molim vas. Našao sam je, ali nemam vodu da je hladim. Really? Evo, od sljedeće sezone, ako možeš, brate, staviti da imaš backpack, to pomaže ono... Mislim, znam da je fora da bude vanila, ali, brate, to je ono, bukvalno... A, naš sam lavo, ali ono, kao lava lake, onako, u sred ničega. Aha, dobro, to je onda vjerojatno ništa. Bukvalno nema ni jedna ruda. Da, to neće ništa biti, to jest obično ne bude ništa. A, čekaj, ovo mi ne treba. Četiri zombi, morat ću pa... Ajde, skoči, daš ništa, evo. Zabao sam, neću mi skrač. Gledajte kod mene ako se čulo mnogo glasno, i zombi i morao sam. Problema. Voda. Nice. Koji level? Pa nije bitno, voda je, ali... Šta je bre ovo? Kako mi je loše i ovo detektovanje zvukova. Pa valjda to imaju pupku, jebi ga. Da, ali mnogo su bolje zvuci određeni. O, jebi. Ovdje čuješ da ti je desno, kopaš desno, nema ničega, zašto... A nije dobro gore i dole određeno, znaš? Pa da, to znam, to znam, to je... Gore i dole je očin određeno u Minecraftu. Znači nema šanse da... Da čuješ da li gore ili dole. Zato obično idem, kad je lava, uvek idem na dole, zato što mi se to isplati, jer su tu verovatno dijamanti. A kad je voda idem bilo gde, pa ako je pogodim, pogodio sam. Jedini način jeste da ideš... Ka gore, i ako si pojačao zvuk, onda znaš da je gore. Evo, pojačao si zvuk. Au. Da, pa to tako se inače i radi, ali... Eee, našao sam. Lepo. Šta je bilo, lava, voda, šta si rekao? A, vod. Okej, nice, to će biti nešto... E, pa to je isti onaj... A, sranj. Ravini s koga sam počeo. Ej, ja mislim... Sajim da pobegnem od ovih mobova pozadi. Čekaj, da ti pitam nešto da vide, koja je verovatno će ako mi se konstantno spori u početku zombija da mi tu negde bude spawner? Pa ona, nije to lik. Evo ga spawner, evo ga spawner, evo ga spawner. A imaj, odlično. Ali, evo malo sam se zajebao. Pojda mi neće pući ovaj reka. Paj sad, ako nađem Sharpness 4 knjigu... Uuu, to bi bilo legendarno. Našao sam samo string i koficu, tako da u suštini ništa. Moja sreća. Al' dobro, nema veze, barem spawner. Svi će zora opet. Svi će zora? Znači gotovo i ovaj epizod. Ju, ja sam zaboravio da i ovaj pickaxe može da pukne. Fuck, da, hajmo ga crafting table. Priču dva komada za svaki slučaj da imam.
Otkon će bude kraj ove epizode. Brate, znaš ti... Oh my god! Šta je bilo? What the fuck, mogu sam da umrem kao... Si živ, a? Dobro, ću... Samo su mi pola srca skinuli. O, mogu sam da nasradam u mački. Jedno 10 zombija. Šta 10 bilo ih je više? Nije baš više, ali puno ih je bilo sve. Na 32 sam, okej, sad ću strip mine. Što dalje? Sad ću i ovdje dajmo da naći da vidi 100%. Najde, ja samo moram da nađem onaj sistem pećina. Ma da, znam. To sam i ja do sad tražio i upravo sam ga našao. Kad će kraj druge love, vrata za 30 sekundi? Ne, otprilike. Po mojoj proceni. Gruboj. Evo ga. Kakav majster. To je bilo to za drugu epizodu. Vidimo sljedeće ovdje.